Starmer, poverenje građana vratit ćemo delima. Petak, 5. jul 2024. godine u 13:05. U prvom obraćanju na funkciji premijera Velike Britanije, Keir Starmer rekao je da je zemlja glasala za promene i da se nedostatak poverenja građana može povratiti samo delima, a ne rečima. Keir Starmer rekao je novinarima ispred ulice Downing broj 10 da je Britanija glasala za promene i da politika može da donese građanima mnogo toga dobrog. To ćemo i pokazati. Na prvom mestu je zemlja, a na drugom partija, dodao je novoimenovani premijer kod sedišta britanske vlade, prenosi BBC. Napomenuo da je došlo vreme za promene u zemlji, ali da ona ne može da se dogodi preko noći. Biće potrebno vreme, ali rad na promenama će početi odmah, istakao je Starmer. Naveo je da će njegova vlada biti posvećena mirnoj i strpljivoj obnovi koja će biti potkrepljena poštovanjem prema građanima. Sunak. Težak dan na kraju niza teških dana. Riši Sunak prethodno je podneo ostavku kralju Charlesu posle poraza njegove konzervativne partije na jučerašnjim parlamentarnim izborima. Odlazeći britanski premijer obratio se poslednji put iz Downing Streeta posle poraza konzervativaca na parlamentarnim izborima, prenosi Sky News. Sunak je rekao da je danas težak dan na kraju niza teških dana. Boli me kada pomislim koliko dobrih kolega koji su toliko doprinijeli svojim zajednicama i našoj zemlji sada više neće sedeti u Donjem domu. Zahvaljujem im na trudu, dodao je Sunak. Podneo je ostavku na mesto lidera Torijevaca, ali je napomenuo da neće odmah napustiti tu funkciju, već kada u stranci počne trka za novog predsjednika stranke. Želeo bih da kažem, pre svega, da mi je žao. Dao sam sve od sebe na ovom poslu, rekao je Sunak. Sunak je ocenio da je Velika Britanija sada jača nego ranije. Važno je da se posle 14 godina na vlasti konzervativna partija obnovi, ali i da preuzme ključnu ulogu u opoziciji na profesionalan i efikasan način, poručio je Sunak.